Znam ja što uzimaš ovdje, biftek je najskuplje. Šta je najskuplje ovdje, izvinite? Wow, wow, ga vuče, a? To dolazi! Šajim se, braćo, slušajte to, slušajte taj zvuk! Alo, prevarila me, ja ne vjerujem, pogledajte ovo! Danas ću provesti 24 sata kao baka prase, moj omiljeni drug, tako da najbolje znam šta radi i kako se ponaša. Rek! Pogledajte koje mišići imam. Šajim se majice.com. Zašto smo ovdje u galeriji? Zato što je tu Anja Bla, moja devojka. Tako da idemo po nju, da vidimo šta radi, da vidim da li hoće da idemo na dejt, pošto dugo nismo bili. Kako lepih devojaka ima ovdje u galeriji. Ali ja imam devojku. Anja Bla, moja beb. Evo mi je devojka, vidimo Blaze s nekim likom. Sad ćemo vidimo šta se tu dešava. Alo, prevarila me, ja ne vjerujem, pogledajte ovo. Šta se dešava, brate? U čemu je problem, brate? Ne. Nemoj da rješavam, brate, znaš koliko para imam, brate? Nemoj da pokriša Marčina. Malena, znaš ti ko je alfa u našoj već? Ja sam alfa, alo. Samo mi reci, zašto on ide s nama? Jer treba da ga ubijam ovdje. Koga ćeš ti da ubiješ? Treba da ubijem. Nemoj da se plaši. Ne osjećam se baš sigurno. Nemoj da se plaši. Njega ne znam zašto ide sa nama i dalje. Dečko skloni. Da, hoćeš mi ti birati šta ću jesti. Znači tako je, ti kad dođem u restoran, ti Čulica Jones, ti mene hraniš. Znači moraju ti proteini da se unesu, braćo. Treno svaki dan. Nije ona sa mnom samo zbog para, razumete? Ima pipni Malena, pip. A? Brate, jel ti stvarno ideš s nama? Jel moguće da vodim ovo klošar? Ti si klošar? Muvate ovdje. Ja klošar. Znaš ti ko sam ja? Malena, pogledaj ovdje. Šta hoćeš da jedeš? Najskuplje ti uzijam ja. Ovdje su sve moji konobar. Ja sam kupio ceo restoran. Izvoli, sedi ovdje. Hvala. Izvolite. Hvala. Ići ti na čelo. Ja neću na čelo, brate, jer onda ću morati da platim, razumeš, a to... Ti moraš ja to, brate, ja to fejkam, ja ne plaćam stvarno nikada. Ja da provjerim preglede šta se dešava, braćo. Ja, nije mi dobro prošao klip. Propalice. Au, brate, znao sam će mi flopuje klip, flopčina. Ubićete. Malena, znam ja što uzimaš ovdje, biftek je najskuplje. Šta je najskuplje ovdje, izvinite? Vino neko. Vino ima najskuplje. Ja ne pijem alkohol u stvari, neću to, ja samo zdrav život. Piletina u gorgonzola sosu za moju Malenu. Gdje si, brate moj? Reši. Jo, kako mi je prošao dan, baš je naporno bilo. Što si radila? Baš me briga. Jel imaš neke slike da vidim, da preplansam? Sve kulturne. Ništa onda, propašće ti Instagram. Gledaj meni, followeri grme samo. Sad ću da vidiš, 625.000. Morat ću uskoro da radi, razumete, malo klipova bez nje. Mnogo sam je izgurao, sve sam ja uradio, razumete, ja sam je digao ovako. Znači, ona je nula bez mene. Ona je nula bez mene. Propobi da se nisam pojavila u tvom životu. To jeste istina možda, ali to ćemo iseći iz klipa, razumete. Stigla je hrana. Stigo je biftek za doktora. Koliko košta ovo? 1600. Šta je to za mene? Ti plaćaš. Opa, ovo neki sos, a? Gorgonzolica. Da. To je za moju Malenu, bre. Ne, diraj mi svežu. Izvini, ooo. Au, gledaj šta su mi stavili. Oni misle da jedem travu. Sa sam ja. Sa ja čuda, ono, ne jedem gluten, jedem travu. Samo biftek. Jel tebi nije stigla hrana? Hoćeš da jedeš dok mene nije stigla hrana? Evo je. Nemoj da češpla, Malena. Šta sam ti pružio u životu? Pogled. Jedeš u restoranima. Ajde, jedi tu i čuti. Ti na fakultetu ono ništa ne radiš tamo, sikaš mi se samo na Instagramu, moraš da plaćaš račune, ne mogu ja sam sve ja plaćam. Šta ti plaćaš u prepalice? Plaćam sve, znači šetam obija, plaćam račune, ne igram igrice, nikada. Cimam se za nas, cimam se za našu porodicu, trudna je ljudi, tu je mali Ilić, rešava brat. Viš gdje sam te doveo, pogledaj na reku, romantika. Da, pravi baka prase me nikad ne bi ovdje doveo, iskreno. A što vređaš sada moju drugu polovinu? Što vrijeđaš? Morat ću uskoro da upadnem u dramu s nekim. E, mala, pazi, mnogo si otišla blizu ovog lika tamo. Nemo da ti izbodim. Pazi, šta radiš? Dajte nam račun, kartica. U redu. A sve u redu, plaćeno je sve. Vidi šta sam ti sredio. Hvala. Nemoj da brineš ništa. Sa mnom je sve gratis. Ja bacim jedan story ovako, iz pršti. E, idemo, jesi spremna? Idemo. Brda subscribera imam. Ja ali... skoro pa više lajkova imam od tebe. Ozbiljno. Prestiže me ljudi, lajkujte mi slike na Instagramu. Ja moram da provjerim jel mi je opao rič. Jel mi je opao? Ja, gledaj ovo Instagram i s**li. Te bra, ja ne verujem, daj, brate, ko je sranj. Tu su moja braća, samo gazim. Šajim se, reši. U subotu ljudi, novi drop, majice kreću. Gle, nemoj kupujete ovdje, šta je ovo, brate? Kupujete sranje ovdje, nego idete na sajt i kupite najjače majice. Ikada, ljudi. Idemo poslije do Čode da vidimo šta on radi. Nije završio školu 10 godina. Ide gašćina, bre. Ajde na last. Nemoj da se plašiš, bebo. Nemoj da se plašiš. Sve u redu, daj mi ruku da se ne plašiš. Malo sam se obukao. Jedan post na Instagram. Ne znam da se vidi ko je ovo sad, ovo je Rolex, inače samo da znate. Rolex Batman.
Usta ti ga metem, koliko dobri fore imam, brate. Ja sam najjači, brate. Iz kog je ovo veka? Ovo je neki 18. vek auto. Ovaj auto nema verovatno ni ono da možeš da spustiš prozor drugim ljudima u tom velu. Ti ćulica, Jones, e, ti ćulica. Molim vas, znači, sad ćete da vidite šta je na auto. Koliko automobila ja vam braću. Mnogo automobila ja, stvarno. E, evo nas. Ovo je moj novi auto. Ovo sam uzao nedavno. Gegara, razumete, me puca na mafiju. Znači, nije auto za svaku. Tu stavljam Rolexa, ključeve od Mercedesa, tu su neke gengi. Čujete taj zvuk? To kad se zaturi auto, da ne mogu da uđu dušmani! Pazi ovde, šta ima brat? Puca neko bi se izgurao, brrra, brrra! Nije ovaj život za svakoga, kapirate? Rolex sad, pare su tu, mislim, Rolex. Reši ovo ono, kapirate, ne znam šta da vam ka... A, ste čuli kako mi se zaključao auto? Ne, stvarno ovo, stvarno mašina, znači, nije sprdnja, razumijete? I koliko troši, to isto nerealno sve, vrat. Neću ništa da vam pričam, jer, mislim, sve znate. Znači, šema je baš Bolivija. The next day. Gde si, ženo? Evo me, kući stigo sam. Dobar, još jedan sjeti, dan najjači na YouTube. Daj dupe, daj dupe. Marš. Šalim se. Gde je moj pas? Zatvoreno WC, evo. Bobi! Gde si, Bobi? Smarat će me, ja moram da igram igrice. Braćo, gledajte šta se vozi. Ovdje editujem kao ja neke video story, ništa ja ne editujem. Sad ćemo da vidimo šta radi brat moj. Šta radim ja, sorry. Evo, gledajte šta radim. Znači, igram, cijel dan gledam taktike kako da 640.000 ličeva dobijem protiv 10 miliona Crusadera. Kaka sam ja glava, braćo. A to je zato što imam puno para. Pogledajte ovo. Kad je vrat bio sirotinja? Uvijek su tu genge, e! Čekaj da pustim neku pesmicu, brate. Dobro, nije loše, mislim ono, pogledajte ko je tata igrice, 2 miliona uskoro, braćo, bacite sub, idemo bre, saba bacica bre, fali nam 30.000 subova, braćo, bacite sub, to, dolazim, bježi, kao obi, o, da si kupila ovo, se igramo malo ti i ja, malo, Da, voliš ti malo ovo, a? Jao, Bože! Voliš ti malo ovo, a? Pokvarit ćeš me, ostavi to! Ej, ti kupit novo. Genge su tu uvek, braćo! Živi se na maks, udoko mene pare! A što si ovo zakopčalo, ženo? Ha? Zato što sam ga složila da stoji nebija. Kako sad ja da otkočam? Pokvarit ćeš majmune, daj vamo! Šta, pokvarit ću, pa kupit ću novi, bre! Znaš koliko imam para? Hvala ti, ljubavi moja! Treba mi neki donji deo, nešto. Mogu idem u Jordanu, to nosi čoda. Aaaa, ispali ključevi od još jednog auta, a? To sam čodi dao na rekete. Porsche, Ferrari i G-klasa. Šta više hoćete od mene? Kuhinji je naravno uvijek haos zato što sam klošar mrtvi i zato što ne kupim ništa za sobom. Bacam aranice svuda i ne znam se ko je gori, ja ili obi? Anja bla, ja ne znam kako ona izdržava. Ženo, kako izdržavaš ti? Jedva nekako, imaš puno para pomoći. Zato što da, tako je, to sam sad teo kažem, znači zna da se vozi rari. Aj, kamermane, za ovo ode minus 20 plata, piši u editu, minus 20 evra Igor. Institucija, naravno, najjača, idemo malo sad napolje da se prolazamo Ferrarijem, lep je dan, i da vidimo šta rade napolju, malo da ih karam. Dođi vamo. A ženo, šalio sam se, što? Šalio sam se, ženo. Zna se šta je tu, šta se vozi, bre. Znate onu pesmu, ma mani mala genge, šta mani genge, bre ti? Mater bre ja, pogledajte trešu, zamijenio je brat trešu, znači ostavio sam ono sranje, institucija, gde piše, na bulje piše. Institucija, snimi brate, jer zna se ko je najjači. Taki gas koji dodamo ono pola litre goriva ode, a gorivo je poskupelo, a kad je to bio problem za nas? Nikad. I napolje jeste ladno, ali štiti me prslu kod soma i pojeve. Čim ne pada kiša i sneg, znate da brat diže krov, da osjetim tu atmosferu, op, auto mi krenu nazad. Op. Evo da vidite šta imam u auto, znači šta se radi. Ovo kad dignem unutra su neke pare, šanje se, uglavnom imam maske. Pare sam sve stavio u sef, što neće me neko potkrada. Znači i dalje nisam prešao za onom smekijom, boli me ovde, ali koliko god da me neko pokrade, znači ne može mi uzme koliko ja imam. Znači meke nema toliko džepova koliko ja imam para. Slušajte to, slušajte taj zvuk. Brate moj! Država! Čujete, ljudi mi trube jer sam glavna atrakcija u gradu. Pa ajde ljudi, jel moguće? Znači vi ne znate koliko ja žurim. Ljudi, pare neće same da se pravi. Oooo, vidi onu malu. Alo ća mala, šaraj. Šajla ko tebe, Deniro neko. Pusim gove, braće, samo gazimo. Vi samo kopirate kako radimo. Ko je kralj Slavije? Ko je, tati? Druže, pa viš da vozi Ferrarija, pusti me subacima. Reži. Šta?
reši bre! Pričali ste kao njemačke table, renta, kao ovo ono. Šta je sad, braćo? Bege table, što ćutite? Tičulica Jones, alo? Tičulica Jones, možete samo da gledate tatu kako prelazi igricu. Što ćutite kad su bege table? Evo ga, moj pikić. Ovo je za sreću. Stigli smo do Babaroge, znate gde se jede. Došli smo najjačim autom. Zna se ko je najjači, šajim se, reši, bre. Znači, uzet ću 100 na nas četvoro i jedemo najskuplje. Šta je najskuplje što imate? Sve. Sve najskuplje. Top. Ovo je, ljudi, restoran stvoren za mene. Ovo meso stoji ovde 90 dana i oni ga masiraju. Masiraju ga dok ne dođem ja i onda mi daju, donesu mi da jedem. Perfekcija. Izvolite za moje 100. Ja te dobro ti prizora, jesi kod Pankovića radio? Kod Pankele radio, sad sam bio do Pankele, nije bio tu. Dobro mi je ovaj baka prase, baš. Malo mi je kineski, ali ima i os AliExpressa. Dao sam pored tvog Ferrari, je li to u redu? U redu je, samo, a budeš li ga zakačio, ti plađaš sve. U naravno, mislim, jasno, mislim, ja nemam para ni blizu kol ti, ali... To jest, ali lagano. Momci, slušajte, znači, sve plaćam ja. Ja kao plaćam sve, ali uštekam se u posljednjem momentu. Verite, brate. Baka prase, nikad ne bi to rekao. Znači, novčanik vidite s ove strane neke ili nešto malo. Ali zato ovde, braćo. Znate ko je ovo boja? Ovo je ljubičanstvena. Znači, Tičulica Jones. Snimi doktora. Hvala, vidi ključ. Vozit će se Rari, vozit će se ovo, vozit će se i ovo. Da. Pa ali odlaze, ali šta se radi, mislim, zna se ko plaće. Idemo dalje, idemo malo prošetamo obišu, da vidimo šta radi moj pat. Da, ode malo da odspam, malo možda bi se Anja Bla priključi, malo date da je reši, brat. Da si popri! Žena, kao što vidite, ne radi ništa, znači Blake kao i uvek ono klošari. Što dan gubi, ženo, reci? Zato što mi nisi dobro pokazao kako da sačuvam videe, još ih nisam... I nisi uspela? Aaaa, ja se smuo sa ribom, iku nuva, a naći ću novu kiricu jer imam genke, reši, pšpšpš. Vodi mog psa u eminentnom kompleksu. Tako je, daj mu ga malo. Kako sam te učio, ba. Lagano se vrićima kupimo, znate. To je okej, to je u redu. Znači, ostavio sam nagradu onome ko pokupi dobio 5 evra, jer nema ja vremena za to, a se zezam tu, a se sprdam ovo ono. Pokupi neko za mnom iz... Ajmo, Bobi, idemo. Dobro smo se prošetali. Bravo. I to bi bilo to za ovaj video, dame i gospodo. Lajkujte video ako vam se svidio i ako nije. I subscribeujte da postanete član Ruka. Najjače institucije na Balkanu. A mi se vidimo u sledećem videu. Ćao.